Gužva je u odeljenju za poljoprivredu u Bogatiću, gde se popunjavaju zahtevi za subvencionisanje kamata na poljoprivredne kredite. Opštinsku meru podržava i Srđan Đević iz Bogatića, koji obrađuje 20 hektara zemlje, a ova pomoć dobro će mu doći. To nam znači dosta. Subvencionio sam za 500.000 dinara da kupimo sebe i đubrivo, gorivo i to i to. Dosta će pomoći. Je li dobra ovo mera? Šta vi kažete? Jeste, baš je dobro. Za nas je dobro. Za finansiranje kamata za kredite poljoprivrednicima opština Bogatić opredelila je 8 miliona dinara, ali će rebalansom izdvojiti još blizu 7 da bi svi koji su konkurisali za ovu meru i dobili sredstva. Ove godine je baš bilo veliko interesovanje za poljoprivredne kredite, gde se javilo nešto malo manje od 300 poljoprivrednih gazdinstava koji su konkurisali za poljoprivredne kredite i mi ćemo morati da napravimo rebalans budžeta kako bi ih nadomirili taj iznos, kako bi mogli svi poljoprivrednici da dobiju taj kredit. Tako da će to biti negde nešto malo manje od 15 miliona dinara, opština Bogatić će koštati. Izuzetno dobra mera zato što su krediti su sve veće su kamate na kredite u bankama, a opština Bogatić kod nas subvencioniše apsolutno celu kamatu. Tako da naš poljoprivrednik kada ako podigne milion dinara, on ga za 12 meseci vrati isto milion dinara, a opština plaća apsolutno celu kamatu za taj iznos. I veoma je dobra stvar što je to sada za proletnu setvu. Očekujemo poslednji kredit, već sledeće nedelje će krenuti isplata tih kredita, ali da kažemo poslednji kredit očekujemo do 1. aprila da legne poljoprivredniku na račun kako bi on imao gotov novac da može da kupi repromaterijal za proletnu setu. Da ne mora da uzima na odloženo gde je još skuplji će biti repromaterijal. Krediti su limitirani u iznosu od 200.000 pa do milion dinara, a uz pomoć opštine kamate za poljoprivrednike iznose nula. I jedni i drugi sa ovom merom imaju dobro iskustvo. Ova mera traje već zadnji niz godina. Dobra je mera. Dobra je mera iz razloga što izlazimo iz zime i baš je mnogo bitno pred proletnu setu da naš poljoprivrednik ima novac i da može da bira gde će i od koga i kako seme će da kupi. Sada se čeka formiranje vlasti, a onda i rebalans budžeta kako bi se obezbedio novac za ove namene.